napišu. Doka više podla evropskim zemljama je izolacija, samo izolacija, ne da me drži zatvoreno, Bog. Od čega da jebe, Bogu mu jebe ubiš. Od čega? Od čega da jebe? Računi moraju da se plaćaju i dalje. Neće oprostiti nikome. A vi tapše. Probudite se, narode jedno, probudite se svi. Probudite se već jedno. Da se, da se...